Slikamo slike, ali se rotiramo na svakih 5 minuta. Pre svega smo na sto izadili sav potreban materijal, a to je za početak bilo platno koje kao i mi možete kupiti kod Kineza za svega 300 dinara. Tempere je Una već imala kod kuće, ako se ovo uopšte može nazvati temperama zato što su se jadne sve sasušile jer im je rok istekao pre 7 godina. I startovali smo prvih 5 minuta. Ovakav tip videa sam gledao jedno 1000 puta i uvek je to izgledalo jako cool, zabavno, estetično dok su oni to radili. Ruku na srce, i kod nas je to tako počelo sve dok nije došao trenutak da rotiramo slike i tu nastaje pakao. Kao što vidite, svako od nas je srećno i nasmejano započeo svoj rad i predogonom pored sebe. E pa ta osoba nema istu zamisao kao mi, već sliku vodi ka nekom skroz drugačijem cilju. Pa je ta Kunina apstraktna umetnost odjednom dobila random ružu na sredini, moje drvo plodove u obliku nekakvih trouglova, dok je Janina livada postala miks svega toga. U jednom trenutku mi apsolutno više nije bilo jasno da li je nama zapravo cilj da ovom pre nas što više upropastimo sliku ili šta. Pišite mi da li vaše društvo svaki put ovakve igre završava u haosu i svađi, jako me zanima. Jer se naša bleja baš tako završila. A sada se ostavljam da vidite kako su ispali naši radovi. Evo ga Janin, potom Unin koji nije baš nešto zadovoljna, a evo ga i moj. Glasite čiji je najbolji.